Što vam bađe veče? Mir Boži, Hristos se rodi. Da ste živi i zdravi u ovoj svetoj noći, da u vašim kućama i u vašim srcima rodi Bogom mladenac Hristos, jer bez njegovog rođenja u ovoj istoriji ne bi bilo ni spasenja. Jako se radujem broju koji je došao da podeli radost, rođenja Hristovoga. I koliko ima varnica ovde, neka bude toliko srećica kako peva naš srpski narod, neka bude toliko parica i u domu i deci i svega što treba. Bog vas sve blagoslovio i da u miru i zdravlju, ako nemate sutra nikom ništa da date, poželite samo mir Boži, Hristos se rodi. Hristos se rodi.